Gradski tamburaški orkestar pod rukovodstvom magistra Ljubinka Lazića u nedelju po četvrti put priređuje godišnji koncert. Kao i uvek na programu je pored poznatog repertoara i neka nova zahtevna kompozicija. Ovoga puta smo novi i zanimljivi, u isto vreme stari i onako isprobani, oprobani tamburaši iz Gradskog tamburaškog orkestra. Evo nas po četvrti put za redom od kad ja sviram u ovom orkestru. Spremamo novo, naravno, počinjemo sa epohom baroka, sa badinerijem u H-molu, pa prelazimo i preko svite u D-duru, arije. Svirali smo prošle godine Oblivion sa mojim kolegom Sašom Nikolićem, ovog puta ćemo ga predstaviti u našem tamburaškom aranžmanu. Još malo filmske muzike, Astora Piazzolle, malo nekih novih aranžmana Kornelija Kovača za tamburaški orkestar, nešto što se još nije čulo. Imamo i ovog puta dve gošće, mlade, perspektivne, lepe, sa novim pesmama koje takođe nećemo otkrivati, morate ipak doći na koncert. A tamburaši imaju i novih članova, to je njih pet bas primaša, mlade snage polako dolaze, tako da će nas u nedelju u 20 časova biti na 16 na bini. Koncert Gradskog tamburaškog orkestra u nedelju u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi počinje u 20 časova.